Летний камп! Конечно сам овде! Каков ужас! Овай кревет је у ужасном станју! Чак и ормарић је сломљен! А овде ми се свиђа много више! Баш пријетно! Остаћ овде! О, моја цимерка! Шта, је ли то мој кревет? Ово више личи на складиште дасака, а не на кревет! Јао, јаш и буба шваба, одвратно! Имам идеју! Дођи овамо, молим те! Хајде да се заменимо! Платићу! Па не знам! У реду, хајде! Да, требаће ми! Кул! Мој креветат! А како да седнем? Јуј! Вау, со фаст! То су код мене, долазим! Отварам! Хелло! Добар дан! Хвала! То је све за мене! Сад ћу мало поправити овај креветић! Шта је то? Шта је наумила? Сад ћу вас научити како из лоше кревета направити савршен! За то ми треба баш мало! Јо! Пази! Све у реду! Нико није повређен! Настављам! Јеси ли добро? Да, да, све у реду! Нашла сам веома важан део за моју зградњу! Нека лежи овде! Оп, још један! Одлично, то је то! Сада бушилица! Јо, падам! Јесам ти рекла да пазиш! Нема везе! Сад ћу избацити смеће! И почет ћу да правим кревет! Да, све једноставно! Треба само причврстити даске! А то је већ пола посла! Свака ми час! Завршено! То је то! Ого! Хоћу и ја тако! Да, могу себе да приуштим то! Већ су стигли! Уђете! Ево вашег новца! Сад ћемо све средити! Хвала! Шта је то? Било је тешко! Како то? Ого! Кул! Да, да, знам! Имаћу најбољи кревет! Кул! И цвеће су ставили кул! Са јастуцима смо звршили! Awesome! Још мало! То је то! Чувајте очи! Вау! Не завиди ми! Знам да имам најбољи кревет! Јао, мој кревет је баш тврд! Немогуће је седети! Овде је баш супер! Зашто ме тако гледа? Па добро, шта да урадим овде? Ово би могло да ми помогне! Завесе! Сад ће сигурно бити лепо! А шта ако узмем још нешто? Одлично! Сад ово све треба окачити! Треба ће ми хефталица! Идемо! Сад ће окачити ову завесу, а сад другу! Готово! Хеј, зашто бацаш то? Вау! Да, да, сад ћу вас све изненадити! Битно је добро и чврсто везати! Направила сам одлично висећу мрежу! О, да! То је баш удобно! Је ли то направила себе висећу мрежу? Да! Баш је досадно! Имам идеју! Висећа мрежа ми сад није потребна! Направит ћу сто од овог ормарића и ове тканине! Требало би да испадне лепо! Сад треба додати посуђе! Имам код себе сет за чај! Са тако лепим шољицама! Добродошли на чајанку, моји драги пријатели! Какав је то вртић, нека чајанка! Ја имам болју идеју! Желим да слушам музику! Здраво! Уђете! Ставите их овде! Је ли то правите журку вечерас? Онда вам треба ово! Кул! Да, хвала! Добар посао! Узмите паре! Хвала! Хитно морам позвати све своје пријателје! Девојке, чао, чао! Дуго се нисмо видели! Come on! Хајде да се забавимо! Биће супер!
Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da znaš, nisam ni htela. Joj, kako glasno! To je nemoguće, moje uši! Isključite muziku! Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću nekog ko će to zaustaviti. Da, preglasa muzika. Čekam vas. Oho, tako brzo. Zdravo. Da, moja. Sad ćemo sve srediti, ne brinite. Oni? Da, da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju. Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, čao. Vidiš kako treba rešavati probleme? Jao, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove. Odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratiće. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovde. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom? To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutije sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. A ti mi jako trebaš. Tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad ću okačiti rasvete nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim? Hajmo. Baš ti je lepo ovde. Igračke su tako cool. Mir. Naravno. Dobro jutro, spavalice. Ustajte, vi ste u challenge-u od Barada. Ne, pustite nas. Jo, šta je to? Mija, vidi. Ovde su prave. 1, 2, 3, 4, 7 komada. Aj. Oh my god. Tamo se nešto pojavilo. Treba proveriti. Mislim da treba povući zakonopac. Hajde. Pitam se šta je tamo. Wow, to je skital. Puna kanta slatkiša. Oho, tako ukusno. Mija, proveri svoju kantu. Sad ćemo videti šta je u njoj. Nadam se da isto slatkiši. Jo, šta je to? Fuj. Mija, sva si se isprljala u boji. Fuj.
Маріо, нещо сам нашла. Марі, то є ключ. Можемо і зачо даде. За кою право є ключ? Можна за ову? Єсте? То, дай дати за гри. Я його заборавила сам. Віді, ово є сладечий задаток. Треба проверити, що в ньому. Коче творити? Папір, камен, маказе. Ти проверяваш. Окей. У реду. Да видимо. Йо, що е то? Тамо су црви. Смири се, Мія. Нече те поясти. Морамо наћи ключ. У реду. Уй, мамице, како одвратно. Нашла сам. Али шта е то? Не личи на ключ. Хајде да проверимо. Схватила сам. То је шифра од друге браве. Ето, видиш, отворила се. Да, успели смо. Питам се, шта ће бити далје? Види, кутија, а из ње вира сламке за коктеле. Јами! Нећу да пијем из ње. У реду, ја ћу бити прва. Фуј, одвратно! Не могу ће пити. Хајде, Мари, са ти. Вау, то је много укусно. Желим још. Шта је било? Хочеш ли частити пријателицу? Не, то је моје. Јао, баш укусно. Али унутра нема ничега. Значи, ключ је у твојој чаши. Само не то. У реду, шта све нећеш урадити због слободе? О, ево ключа. Нашла сам. Хајде брже да отворимо трећу браву. То, ми смо одличан тим. Шта је опет тамо? Хочеш ли отворити? Не. Опет ја морам да починјам. Вау, то је чоколадни кекс са орасима. Баш укусно. Хеј, Мија! Окей, сад ја отварам. Ого, је ли то бластер? Питам се, како ради? Еј, пази мало! Не брини, узми то. Али шта да радим са ним? Ни ми јасно. Окей, немам времена за то. Отваре последни сеф. Да видимо. Ја, фуј, то је смрдљиви сир. Повратићу. Смислила сам шта да радим с тим. Вау! Сир се претворио у торту. Погледај. Такво паће ћу радо појасти. А јо? Наравно. Ето, узми пола. Ням, ням. What? Јој. Шта ти је? Јеса ли се загрснула? Помоћи ћу ти. Мија, то је ключ. Јуху, хајде брже да отворимо браву. Одлично! Опет смо успели. Опет, идемо да гледамо. Треба нам бројалица. Еци, пеци, пец. Шта ја? Хајде, Мари. Јо, тамо се нешто помера. Мија, па то миш. Плашим се мишева. У реду, морам да се смирим. Нашла сам. Идемо. Опет шифра. Шифра од браве број 5 су све петице. Било једноставно. Бежимо. Опет сламке. Јами. Можда ће овај пут добити неко укусно биће? Могу ли почети? Хајде. Вау, то је кола. Много волим колу. Али изгледа да у њој није било ничега. Сад ја. Јој, како одвратно. Не могу чепити. Али смислила сам шта се може урадити. Узет ћу магични бластер. И сад тамо треба бити нешто укусно. Да, знала сам. То је чоколадни коктел. Па? Нема ниче. Добро, шалим се. Ево ключа. Хајде да отворимо.
Мари, могу я? Следующий задаток че бити за 3, 2, 1. Само напред. Вау! Ти прво отвараш? Е, па не, на тебе ред. У реду. Шта е овде? Јао! Шта е тоа? Цва си се упрљала? За ти! Добро, отварам. Јој! Сад си и ти сва прљава. То е фарба. Смуј, шта се смееш? Отвори последњу. Нечу. У реду, хајде да играмо 1, 2, 3. Нерешено, онда заједно. Ево га, последњи ключ. Јуху, бит ћемо слободни. Честитамо, добили сте последњи ключ. Хајде да отворимо. Да, успели смо. Свака нам час. Шта? Ко куца тамо? То су код мене. Ћао, ћао. Узми паре. Ево, ваше поручбине. О, каква тешка кутија. Шта је то? Сад ћу да видим. Аха, овде све да бих направила кревет и снова. Вау, какво велико пачу дрвета. Ставит ћу га на пот. Шта то планира? Јој, потпуно заронило у кутију. Одлично, ево моје ограде. Ого, како је велик. Скоро сам све извадила. И наравно, инструменти. Јој, болело је. Склонит ћу кутију, смета ми. И шта ће сада радити? Граditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovde. Baš joj dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet nas prati je gotov. Od uvek sam htela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti? Da. Sad čekam kurira. Zdravo, momci. Izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da, da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnik će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. A mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Juj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavideti. Da, da, dolazim. Dobar dan, gospođice. Vaša naručba. Hajde brže ga instalirajte. Ovde. Naravno.
Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao, čao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moj dobri, verni prijatelji. Šta? Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A? Šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenje? Da, da. Kod njih je preglasna muzika. Smete mi da spavam? Da, evo ga. Dobar dan. U čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Okay. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa, smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vrijeme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijalicama. Kako su ekstra? A sad će mi trebati kabel. To je to, rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično, svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jo, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznajemo je plišane prijatelje. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi onu užasnu crnu kutiju. Da, ovu. A može malo brže? Hvala. Da vidimo šta ima unutra. Ju, šišmiševi. To mi je brat stavio.
Jao, crna farba, odlično. Ovi beli zidovi me podsećaju na bolnicu. Napokon ih mogu ofarbati. Savršeno. Dakle, šta ima još tu? O, to je krevet. Treba ga samo sastaviti, ali nema instrukcije. Stvar, pomozi mi. Enid, skloni se. Hvatam. Odlično. Bušilica će mi pomoći. Počinjem. Wednesday, baš ti dobro ide sabiranje nameštaja za mladu devojku. Sada hoću da ofarbam krevet u crno. Mislim da će tako biti bolje. Nešto još fali. Tačno, moj sanduk sa tajnama. Čula sam tajne. Moram da vidim. Malo stvarčica za sobu mi neće smetati. Ove stvari su natopljene uspomenama o detinjstvu i porodici. A sada treba staviti zavesu od svakakvih radoznalih devojčica. A vole oni često da zaviruju. Ostalo još malo. Dodat ću malo svetla. I mislim da nedostaje crvene boje u mojoj sobi. Hoću da stavim crvene tragove, ali neću da prljam svoje ruke. Stvar, pomozi mi. Hvala, slobodanci. Sve je gotovo. Šta Enid radi tamo? Enid, stoj gde si stala i ni korak više. Gledaj pažljivo, ima tvoja i moja strana. Ne smeš da staješ za žutom trakom, jesi me čula? Joj, Enid je malo tužna. Smiri se, dušo. Izvinite, a retko mi bude to. Na vreme je da i ja okrećim svoju sobu. Imaću sobu bolje od Wednesday. Još će me moliti da je pustim unutra. O, kakva lepa boja. Obožavam je. A sad treba da naručim sve što mi treba od nameštaja. O, a već su stigli. Trčim. A zdravo. Da, uđete molim vas. Odlično. Hvala na pomoći. Ćao, ćao. Šta me čeka ovde? Žuta farba i četkica. To mi treba. Sad ću da ofarbam krevet i pod. Živeću kao da sam na suncu. Žuta boja mi podiže raspoloženje. Šta još ima u kutiji? Ovo je tako mnogo plišanih igračaka. Baš cool. Wow, Enid. Tvoja soba već izgleda mnogo slatko. Ali to je tek početak. Treba okačiti ovde trake. Pogledajte ovu lepotu. Baš mi se sviđa. Okačit ću još i leptira. Baš je sladak. Ovo je moj lovac snova. I zalepit ću srce. Divno. Ali nešto nedostaje. Hoću da obojim prozor. Dobro je što imam celu kolekciju lakova za nokte. Mogu da ofarbam prozor u svoje omiljene boje. Eto ga! Kako vam se čini? O, Enid, to je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Wow, kakve lepe figurice i knjige. Enid, baš si se potrudila. Sve izgleda čarobno. Kao sa slike. Da, Wednesday, znam da hoćeš u posetu, ali nažalost imamo pregradu. Zato sedi na svojoj tamnoj i smornoj strani. Stvar, ne pomeraj se. Omašit ću sa lakom. Hoćeš valjda da imaš lepe i doterane nokte? Stavit ću ti moderni flaster i... neki prsten. Ovaj će biti dobar. I ovaj. I ovaj. Izgledaš prelepo. Šta? Stvar, kod mene. Šta radiš ti tamo? A brzo pokaži ruku. Fuj, odvratno roze prstenje. I ovaj roze lak. Zar ti se nije svideo moj crni? Odvratan si stvar. Odlazi. Wednesday, previše si surova s njim. O, to su kod mene došli. A zdravo, Robert. Ej, tu sam. A šta si hteo? Šta? To je poklon za mene? A
tako slatko, hvala. Amen. Ćao. O ne, ćao. Da vidim šta mi je poklonio Robert. Jedva čekam da otvorim. Šta? Kuče? I love you. O, baš je sladak. Zvaću te... Sunce! Moje sunce! Sad ću te malo doterati. Mnogo ti lepo stoji ova rozna mašna i džemper. Sad si prava dama. Šta? Nemoj pričati. Da, da, i ja imam probleme sa komšinicom. Hey, you! Molim. Katastrofa. Moram prekinuti to. Imam i ja kućne ljubimce. Zdravo, mali moj. Imaćete težak zadatak. Morate naterati Enid da viče. Nadam se da ćete uspeti, buba švabice male. Ti si najslađi. Zvaću te Karl. Jo, šta je to? A, sklonite, buba švabe. Užasno. Koliko ih ima? U pomoć. Poješće me, buba švabe. A, ne znam šta da radim. Treba mi pomoć. O, došli ste baš na vreme. Možete da sklonite sve ove insekte. A šta će mi to? Treba da stavim. U redu. Ne boj se, sunce. Sad ćemo ih ubiti. Za ovi možete čoveka da otrujete. Karl? Karl? Poginuo si. Užas. Poginuo mi je najbolji drug Karl. Treba te lepo sahraniti. Odabrala sam ti najbolju kutiju. Nadam se da ćeš me gledati sa nebesa. Lepo spavaj, moja mala buba švabice. Neću te nikad zaboraviti. Nezamenljiva si. Šta je to? Enid? Hvala što si došla. Pravi mi se, žurka. A već sam završila sa tortom. Poslednji dodir. Čekam goste. I ja sam rešila da napravim žurku. Jau, oči. Tačno, hvala stvar. Ha, Enid se uplašila. Znači da je torta odlična. Devojke, možete da dođete? Kod mene je već sve spremno. O, evo ih. Dolazim. Ćao, devojke. Hvala što ste došli. Ćao, ćao. Ulazite. Šta? O ne, moja lepa torta. Sunce, sve si pojeo. Kako to? Kako si mogla da pojedeš celu tortu sama? Jupi, žurka, hoćete tortu? Možete da probate ako se ne bojite da se otrujete. Gde ćete? Ozbiljno ćete da je probate? U redu, hajde. O ne. Enid ima rođendan danas. Enid, donela sam ti tortu. Devojke su mi rekli da je sunce sve pojela. Wow, Wednesday, to je baš lepo od tebe. Hvala. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo. Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovde treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspeli smo. O, da, svaka nam čast. Evo stepnica do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Jao, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene.
Meni zelena. Plava. Crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovde treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O, da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovde zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno, sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovde? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovde. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Šta viriš? Šta radi Britney? Oho, pa Britney je ukrasila sobu. Moram i ja. Gde je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak je ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svetlo. Wow. Kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovde? O, sad. Sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne, ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. E, sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali, moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Ej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš tri nova prijatelja. Joj, tako si slatka kornjačice, mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? Onda, gaz do daske. Idemo. A sada nazad. Yes! Ćao, ptičice. Vidi to jabuka. Reci jabuka. Nećeš? Ovo je leptir. Hajde, reci leptir. Pa zašto čutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti ukjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Awesome! Ej, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno.
nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Nice. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? A, pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti KitKat. Obožavam ga. Ćao, čao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao, da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O, da, to je super ukusno. Obožavam KitKat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. What? O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo dva kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidiš šta imam? Super, zdar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Hajde. O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Zdravo svima. Jao. Kakav sladoled. Hoću i ja takav. Ko je to? Wow. Hej, lepotice. Kako si? Yeah. Kakav lepotan. Šta si se ukočila? Pa dobro, to je odlična prilika da probam tvoj sladoled. Kako te nije sramota? To je moj sladoled. Opa, znači sladoled je za mene? Super. Da li znaš da je loše krasti tuđe? Loše, ali vrlo ukusno. Ko je to uradio? Zašto ste takvi lopovi? U redu je, naučit ću vas ja. Samo probajte da mi ukradete još nešto. Hajde da saznamo šta je unutra. Potpuno se slažem. Jel to sve? Samo jedan kolač za nas troje? Da, to je vrlo malo. Šta ćemo da radimo? Okay. Mislim da znam. Moramo da povučemo kartice.
Eto, neće ni probati taj kolač. Nemaš sreće. Osim, ako ne uradim to vrlo brzo. Ne, ne, ne može. Nećeš je ni pipnuti. Sad ja vučem karticu. Juhu, mogu da grizem. Znači, ja moram da liđem kolač. Šteta, htela sam da ga pojedam. Samo sam ja danas imala sreće. U stvari, imam ideju. Samantha, mogu li biti prva? Slobodna? Svakog ga ne možeš pojesti. Možda ga i neću pojesti, ali barem ću uzeti najlepši deo, belly fill. Šta? Ništa mi nisi ostavila. Ne brini, ostavila sam ti malo pljuvačke. Izvoli, prijatno. Pljuvačka mi je baš ukusna. Hey you! Come on! Hey you! Kakav užas! To je tako odvratno. Uj, kao da me je pas lizao. Hej, šta sam ja kriv? Kakva gadost. Vreme za otvaranje. Mogu li ovaj put ja da otvorim? Okay. Da vidimo. O ne, izgleda da je to kaktus. Možda je od čokolade? Moram da proverim. Juj, nije, kako boli. Pravi je. Oh, no. O bože, to je igla. Znam kako ti mogu pomoći. Imam kod sebe Hansaplast. Auč. Pomoći ću ti, veruj mi. Hvala, Jack, ti si pravi džentlmen. Vreme je da izvlačimo kartice. O ne, samo ne ovo. Juhu, pobedila sam, neću ga dirati. Jao, morat ću da ga ližem. A ja da jedem, kakav užas. Jada ti. I još si prva. Ja, zašto ja? Ti si prvi? Ne ti. Svađite se kao deca. To je tvoje. Ne, tvoje. Prestanite više. Odlučite ko će biti prvi uz pomoć papir, kamen, makaze. To je dobra ideja. Papir, kamen, makaze. Ha, pobedila sam. Dakle, Jack, ti ćeš prvi jesti taj kaktus. U redu, to je već pošteno. Joj, kako boli. Joj, joj, joj. Jadni Jack. Ma dajte, to je samo šala. Zapravo, jezik nije pravi. Glupa šala. A sad moraš stvarno liznuti taj kaktus. U redu, pokušat ću. Ipak neću rizikovati. Imam ideju kako učiniti kaktus bezbednim. Tako, sigurno neće da se bode. Hej, pazi malo. Sve leti pravo u nas. Sva sam u iglama. Smirite se, završio sam. Sad mogu mirno da ga liznem. A Ember ga može ugristi. Daj go vamo. Ja nemam ništa s tim, ali sva sam u iglama. Uj, čak i obrijeni kaktus je odvratan. Uj, to je baš gadno. Zašto opet u mene? Šta sam ja kriva? Ups, to nisam ja. To je ona, Ember. Šta to tako miriše? Izgleda da miris dolazi ispod poklopca. Moramo da saznamo šta je tamo. Ok. Tog sam se najviše bojao. To je riba. Uj, odvratno. Mrzim ribu. Come on! Ne zaboravite da imamo kartice. Oh, no. Ja morat ću da je ližem. Juhu, ne radim ništa. Blago meni. Šta je to bilo? A nije bitno. Ispade da ću morati da ugrizem ribu. Ne, ne, ne pristajem na to. Da, da, morat ćeš. Mogu da počnem ako hoćeš. Joj, plašim se. Ali moram. Samo trenutak. Ne možemo više da čekamo. Evo, pomoći ću ti. Tako je stvarno mnogo brže. Uj, odvratno. Kako si bezobrazna. Osvetit ću ti se. Eto, jedi svoju ribu. Grizi. Šta si uradio? Nisam bila spremna. Povratit ću. Uj, kakav smrad.
Ali to nije sve. Imaš još pola ribe. Skloni se od mene. Joj, boli me. Zašto mi to radite? Hajde, otvaramo. Idemo. Jao, kakva velika torta. Jedva čekam da je probam. Ali još je rano. Prvo kartice. Već su spremni. Uzimajte. Super, mogu da je liznem. Juhu, a ja ću jesti. Jao, ja ne mogu ništa da uradim sa njom. U stvari, zašto moram da patim? I ja mogu da probam malo. Kako je ukusna. Mogla bih celu da pojedem. Skloni ruke, to nije tvoja torta. Baš ste bezobrazni, mogli ste da se podelite sa mnom. Neće ni za nas biti dovoljno. Prestani više, zapravo to je i moja torta isto. Kako ukusno. Prestani, moraš da se podeliš. Šta ti je? Op, još malo torte na nosu. Super. Bio si u pravu, torta je predobra. Ej, Samantha, daj nama malo. Malo sutra, to je moja torta, jel vam jasno? Jel tako? Eto ti onda. Šta si uradio? Sad ću te ja. Nisi trebao to da mi radiš. Drži se. Ej! Promašila si. Jesi normalna? Mislim da ti baš lepo stoji. Pitam se šta je unutra. Jao, izgleda da nešto ružno. To je užasno. Fuj, odvratno. Joj, moram da jedem to. Juhu, blago meni. A šta ja? Okay. Pa neće ga biti teško liznuti ako začepim nos. To nije uopšte strašno. A ako sklonim štipaljku, ovako. Uj, kakva gadost. Vratiti mi zaštitu. Jack, sada ti. O ne. Okay. Ne mogu da ga pojedem. To je odvratno. Ali morat ćeš. Zašto sam toliki baksuz? To je mnogo ružno. Napokon svež vazduh. Baš tako. Rano se radujte. Joj, nije mi dobro. O ne, opet taj smrad. Pomozite mi. Padam, spasite me. Ups, nisam ja kriv. Hajde da pogledamo zajedno. Super, huba buba. Da, ostaje nam samo da izvučemo kartice. Šta ja imam? Joj, ne mogu ni da je probam. Okay. Yeah! A ja mogu da je žvačem. Blago meni. Lizati, ali žvaka se treba žvakati. Eto, hvataj, bit ćeš prva. Pa dobro, to je bolje nego ništa. Nadam se da će biti ukusna. Mada, zašto se stidim? Liznuću je celu. Tako će sigurno biti ukusnije. Ali upropastit ćeš je. Daj mi žvaku. Eto, sad je sve u tvojoj pljuvački. Ne zanima me, ja sam zadovoljna. Ne, neću jesti. Gadno mi je. Fuj. Ej, šta sam ja kriv? Eto, sad je sigurno niko neće jesti. Itane, vidi, ovo je kola. Da, super.
Ja sam dobila malu flašu, nemam sreće. Imat ćeš sreće drugi put. Još me izavitavate? Ok, manje reći i više posla. Jako sam žedna. Sljedeći put, pazi šta radiš, voli me. Ali nastavi da piješ. Da, dobro mi ide. Rekli su ti da paziš. Znam, ali sam u ekstazi od ovolike količine kole. Da, to je stvarno cool. Slušaj, moraš da se smiriš. Itene, čao. Šta? Gde? Spasite me. Kasnije. Imam dobru priliku da ukradem kolu. Kako je ukusna? Šta? Zašto su imenke prazne? Gde je kola? Eto, nisam ja. Kako se usuđuješ? To je najstrašnije što mi se ikad dešavalo. A meni su ukrali kolu. Dakle, ovdje nije imao sreće. Cool, ceo ručak. Da, iz mog omiljenog KFC. Obožavam njihova krilca. A ja volim kad ovih krilca ima puno. Ma kobra ne voli puno krilca, ali zašto sam ja dobila najmanje? Ne brini, i tog će ti biti dovoljno. U redu, barem nešto ću da jedem. Malo, ali vrlo ukusno. Napokon ću normalno ručati. Jao, i ja sam veoma gladan. Ova krilca su najbolja stvar iz brze hrane. Ukusno je, ali nisam se uopšte najela. Nije mi ništa ostalo. Opa, vidim da Ita nema još mnogo. Beži bre, to je moja hrana. Ita nema baš mnogo. Ja imam celu planinu krilca. Planinu, kažeš? Onda ti neće smetati ako ukrade malo. Šta? Gde je krilce? Ne ostavlja hranu bez nadzora. Aha. Neka Julia misli da si ti ukrala sva krilca. Evo, jedi. Super. Hej, gdje mi je hrana? To je... To je Ethan. Vidje kod njega su krilca. Ti si lopo. Pogledajte koliko krompirića. Pa je nije baš mnogo. Evo, mala porcija. Moja veća, ali imam i mnogo ljucos. Fuh, kod mene nije mnogo ljud. Zato što najljutiji sos je kod mene. Molim vas, ne smem biti prvi. U redu, ja ću da počnem. Joj, pogrešila sam. Joj, sos je baš ljud. Idem ja. Sedi. Sad ću dokazati da sos nije uopšte ljud. Idemo. Zaboravite što sam rekla? Jao, kako ljuto. Gorim. Pazi. Spašeni smo, dobro. Hajde, Itane, ti si na redu. O, ne. Ali kako da dohvatim do vrha? Hvala, dobra robotska ruka. Hvala, ali bit ćemo veoma ljuto. To je baš čudno. Jao, koliko sosa. Ali je mnogo ljud. Prekini, molim te. Nemoj više. Hajde, jedi. O ne, kula pada. Kakva šteta. I kako ljuto. Držim te, ne brini, uskoro će proći. 1, 2, 3. Cool, ovo su moje omiljene kolačiće. I ja ih obožavam. A ja imam najveći. De, ali ja ću jesti prva. O,
ukus je kao i uvek magičan, topi se ustima. Naravno da se dobe kad su tako male. Zavidite u sebi. Joj, zagrcnula sam se. Šta sam ja kriv? Julia, sada ti. Da čujem. Kako miriše, super. A ukus je još bolje. Imam ideju. Jau, to su najlepše minđuše koje sam videla. I najukusnije su. Jau, ove devojčice. Opa, minđuše se stvarno mogu jesti. Sad sam tako lepa. Ali tamo, gledaj bolje sama. Šta, gde? Ko je to uradio? To su kolači, treba ih jesti. Usputo jelo, imam ideju. Šta ako napravimo od ovog kolača koktel? Samo ga treba prvo smanjiti, inače neće ući u blender. Sad će biti nešto mnogo dobro. Pogledaj mi, to je plavi koktel. Već izgleda ukusno. Jeo sam, sad mogu da popijem. Jao, super. I mi ćemo da probamo. Ne, ne, to je moj koktel. Bezobrazan si. Nadam se da je koktel ružan. Šta će biti ovaj put? Tako malo, ali zašto? Meni sve odgovara. Bitno je da bude ukusno. Da, ali svejedno imam najviše. A vi jedite svoje mrvice. Nisam lepo hvaliti. Zašto imam tako malo? Dešava se. Vreme je da počnemo. Ne znam zašto odugovlačiti kad se može pojesti sve odjednom. Slažem se, ja sam veoma gladna. Idemo. Daj meni. Izvoli, imam. Čudno. Gde su svi slatkiši? Izgleda da imaš veliko pakovanje, ali bez slatkiša. Charlotte vidi, Julie ima samo par bombona. Ha, znači, ne samo ja nisam imala sreće. Mam, bežite. Mrzim M&M's. Možda ću ja imati mnogo. Jao, ipak sam imala sreće. Wow, super. A ti, Julie, ostaćeš bez slatkiša. U redu. Koliko ih ima? Izvolite, bit će dovoljno za...